Jel dobro? Priče, priče slobodno. To je to, kume. To je to. E? Jesmo tu? Ja se ne vidim, pomeri. A dobro, ne vidi se, pa to je Marko Sašin. Evo da pozdravimo. Lako je nam veliki pozdrav. Tako je. Evo idemo live sa svem. I srećna slava od nas. Srećna slava. Koja slava? Sveti Jovan. Sveti Jovan, kumela. Puno sreće, zdravlja, napretka. Imam. Evo imamo malo gosta ovdje, evo delimo nam čokolade, hvala. Tako je. Evo da pozdravimo sve. Još malo će ljudi da se skupe, pa ćemo da krenemo. Evo čokolade ovdje. Sad ćemo malo da vas zabavljamo, svi koji slave, Sveti Jovan, normalno, nekim srećna slava, uživajte uz nas. Oči su mu kao tvoje.
Idemo, ajmo opet nešto, kumare, šta ti misliš, šta je dobro? 73 nas. A dobro, a, evo pozdravljamo svih 73, bit će još. Pozdrav za sve, tek smo krenuli. Ja čekaj, ja malo samo da pomerim ovo. Ajde, da ne snedimo se. Evo, evo Kale, imaš komentare, to legendo. Da pročitamo, izvinite, Kale, nema ko da nam pročita, malo smo udaljili. To kralju, Kale ubico, bravo momci. Evo, ja mislim da sve znaju ko je ovdje, znaju Marka 1, Marka 2. Čekaj, Kale, sad se ti ne vidiš. Pa vidim se, čuju ljudi, tu sam, nije problem, znaju ljudi. Možeš samo malo naprijed, ako mi... Ma super, je dobro. Ma čekaj ti da se vidiš, ti si ovdje. Dobro, pa i vi ste mi bitni, da pozdravim sve drugari i prijatelje koji su me pozdravili. Takmičenje, ljubim vas puno, sve moje fanove. Šta sam stisnuo sam? Ovamo? Ne, desno. Evo, Marko nešto namjerava, nemojte da mu zamerite. Nemojte da mu zamerite, evo Marko vadi meze na stolu. Kume, ajmo isto nešto ovako, ono, tako nešto nađi, nešto lepo. Za tvoju dušu i za
za dušu ranjenu. Marko je kupio novu harmoniku, kume, tako jedno, hajde jedno kolo, onako malo, pa ćemo da nastavimo, znači kratko kolo da čuješ šta ta harmonika radi. A kada bude rekao čija je harmonika, nećete da mi verate. Evo, slušajte kako harmonika radi, pa donesite odluku. Thank you.
Bravo. To je nova harmonika. Evo to da kažem u kontaktu. Ovo je harmonika koja je bila inače bela. Prefarbana. Prefarbana, ofarbana je harmonika. Inače je bila harmonika našeg velikog harmonikaša koji još uvijek svira. Inače je Piloša Đorđevića, našeg drugara, koji je Marko eto kupio harmoniku da ostane kod nas, da ne ide dalje, tako je, kod naših ljudi. I evo malo, evo imamo ovdje isto jednog harmonikaša, ovaj mali, evo vidite ovdje, on nas malo znemirava, ali ima ves. Evo idemo dalje, ajmo kume nešto da... Ajmo ovako. Ajde zvoni zvonce Zatorsko za sve drugare i prijatelje koji nisu među nama, koji su koji su na radnom birovu, jel? Tako je. Pa da. Evo za njih jedna pesma, valjda će ovo doći do njih isto da im se svirati slobodno polako. I evo za one. Ne pitaj me, druže, gdje provodim noći, u zatvoru brale, provim kad će proći. Od sudbine brale, pomeći ne možeš, put koji te vodi, za nije moraš poći. Zvoni zvonce Zatorsko u 4 sata. Šta da radim i Bože? Od jutra do vrata. I zvoni zvonce Zatorsko u 4 sata. Šta da radim, šta da radim, ili Bože? Jadna li mi majka? Kad nedelja dođe, svako se raduje, jer će svoje dete vidjet na imenje. Na kapli deca čujem kako plaču, Thank you.
na vas tata misli i noću i danju. Ej, sudije, advokati, koliko da vam platim, da ću vama i srebra i zlata. Ta zatvorska vrata. Iskoni zvonce zadošno u četiri sata. Šta da radi, mili Bože, od jutra do mraka. Zaposto u četiri sata. Šta da radim, šta da radim, šta da radim, šta da radim. Od jutra do mraka. Dizeldorfa, moj ku Marko. Bravo, i Marko Sašin. Evo, pozdrav Kale kralju. Evo, Ajdino, Nikola Ajdinović. Evo za našeg. Pozdrav za brata Nikolu. Za Nikolu, koga ima još tu, brate, vidi to. Za sve. Zoran Đorđević, bravo. Evo, i za Zokija. Sebo, Sebo, joj majstore. Evo, za sve naše drugare, za Sebo, za sve. Ne... Ramadanović, Ramiz, bravo kralju. Pozdrav za Ramiza, za sve prijatelje. Pozdrav za brata Marka. Pozdrav, Dragan iz Bokuma. Pozdrav Zbogu. Za Dragana. Bravo, za sve. Buras. I tako to. Evo, kume. Evo za srećnu slavu ko danas slave. Ajmo opet nešto tako. Ljudi, mi ovo sviramo za našu dušu, malo i za vašu dušu. Sviramo neke lepe, stoske pesme, nešto tako. I samo prosjak molim milost tuđe ruke, niko ne zna za te muke. Ja nešto skrijam, želje prikrivene, ti grliš uveka srećnije god mene. Dok ja nešto skrivam, želje prikrivene, te grliš uveka srećnije god mene. Imaš li malo čuvam u dnu duše svoje. Ja bi znao da te volim kao niko što je, da te volim, da te čuvam u dnu duše svoje. I dok si moja bio, ja sam grešnik bio, drugom sam te prepustio.
pita, misliš li na mene? Sad su prošlost bolne noći provedene, jedino se pitam, misliš li na mene? Imaš li malo? Ajmo se dušu sumro. Čulo je jutro? Da. Amo, a? Sviraj, šta hoćeš? Znači, slušaj, ne misli na vreme, ko hoće, oni će da gledaju. Za naše drugare i prijatelje koji ima vreme, oni su na fejsu. Sviraj za tvoju dušu i za njihovu i za našu dušu. Da, svako. Oh.
su hoda. Ispruženo ruko tražim svoju sreću i voleo sam, patio sam i za jedno kom sa tobom. Šta ću kući kad je prazna, ne znam. Šta ću sam sa sobom. I voleo sam, patio sam, ne za jedno. Oh,
ću sam sa Četiri. Evo, pozdrav za sve ove drugare, prijatelje, nema pozdrav za sve da, vas. Da pročita, pa eto, za sve, pozdrav. Tako je, nemoj da nam zabere ovo je sad. Za nas. Tako. Evo ovako, pozdrav, Snežana, evo Marko Mitrović. Će, ko? Snežana? Za mene. Aha, pozdrav, ono, tako Bogu. To. Evo, samo da kažem, ja se nadam da će moj kumić Marko uskoro da otvori kanal, kako beše kume, pa ćemo da snimamo. Biće uvek emisija, kao emisiju, napravit ćemo ovako emisiju, pa ćemo vam pustati na kanalu, ili kod mene na kanalu, ili kod moj kuma. Biće, tu, biće da. Napravit ćemo i mi ime, kume, kako će se zove, tako, pa vani ljudi ukucaju to. Da. Da. Eto, ima, hvala puno što nas gledate, evo idemo dalje. Večeras. Pita Dragan iz Bohoma da li može jedna pesma za njega. Evo, ne, samo da ga znamo. Ajde, da. Gde si sine noć proveo? Kuc, gde si, da li si s mojom dragom bio? Gde si, sine, noć? Znaš ko je ono? Moj ti što? Gde me sam dva, mataš? Thank you.
srca što nemaš dušu. Što nemaš dušu, proklete bila, moja te ljubav ranila. Volećeš i ti nekada, duša će grehe da ti plaća. Pitaćeš zašto se ljubav za ljubav ne vraća. Volećeš i ti nekada, duša će grehe da ti plaća. Idemo samo drugo što slušaj me ovom koji nas gledaju sad, da? Nešto orijentalno da ti osviraš pa poslije idemo opet dalje. Možda. Orijentalno znači makedonski, nebitno, samo neke malo orijentalno da, ajde. I poslije jednu specijalnu pesmu, čućete poslije. Može. Koji ritam hoće? Pusti neki ritam. Znači instrumentalno za sve, koje više nije bezna pesma. Thank you.
momci, evo, mi ćemo biti još malo, još jedno 100-200 pesma. Ovo, i pošto se spremamo večeras na privatnu proslavu jednu večeras, pa ćemo stati još malo sa vama, pošto moramo se spremamo. Pa, ajmo kume, evo ovako, evo za sve ljude, dečke, momke koji se zovu Marko, evo nispolje idu babo. Može. Pošto tvoga sina teraju Marka. Da, samo, ne znam. Yeah.
Marko, Marko 1, Marko 2, bravo, po meni. Evo idemo dalje, evo sad me zove jedan moj drugar, ne znam nešto je hteo, nemam pojma, ali nevez, ajde kada moja mladost prođe, evo za sve moje vršnjake, drugare, prijatelje iz ove malo starije, kada moja mladost prođe, Thank you.
da te pitam, da li još misliš na me, da li me još voli, da li me još dušo čeka. Za mog druga moju i za njegovo društvo. Hoću majku siroticu, hoću majku lepoticu. Drugi ciganski kralj, Mehmed Ali Hajdini. Naš drugar. Bravo majstore, Guci Toni Hrustić. Aha, moj drug, Toni Hrustić. Toni, pozdrav za tebe, brate. Miloš Azirović, svaka čast, Kale. Ma svaka čast i za sve, brate, dobri su momci, sviraju opasno. Taj rad, Mario Maki. Pozdrav iz Finske, Elvisa Huseinović. Pozdrav za Finsku, za Ameriku, za Skandinaviju, za celu Evropu, za sve kontinente, pozdrav. To, brate, samo za mene. Lepa crnka. To kume Mitrović Murga. Bravo, hvala kume! Samo da vam kažem, pošto Saša je, pošto je Marko ovdje u školi išao u Nemačku, Ivan tako, Petrović, da mu, kralj. Nemoj da mu zamerite što malo slabije čita, zato što je dečko dete ovdje A što fali to, Kale, kako ja pa, čitam? Pa da ljudi ne misle da ti, nego si, kao ću da kažem, da si rođen ovdje u Nemačku, ali se dobro boriš sa našom Čirovicom i ono, znači. Volim pa, Srbiju, narode, volim. Pitam Balkan. Ajmo, hoću majko siroticu, hoću majko, gdje ona beše voda, šta je na malo vode. Snajka, dodjer je malo vode, ajmo. Ali česnovač ovo je, da se napijemo. Pa on je tamo sa djecom. Da, čekaj, ja ću. Aj, suni malo vode, evo, samo jedan moment, kume, daj ti tu intonaciju. Daj, malo, evo ti mačku. Rekli su moji stari, pametna je i bogata, a ruka ljubav ne žare. To je to, mister. Hoću majko siroticu, gdje pa mujo, gdje nađe ovu pesmu, šta će ti sirotica? Ljubav ga muči. Evo za sve naše drugare, prijatelje, fanove, za familiju, za braću. Šikale? Hvala. Samo ja dozim malu čašicu. Hvala živim svima. Ja uz vodu. Ne možemo da pričamo ovako, dobro ljudi pišu sve. Oni pišu, ali dobro, Mare će da nam čita, što nemam daleko. Jeste. Ovako, ja ću da nazdravim sa vama. To, Mare. Evo, Mare pije rakiju, hoće šljivovicu. Ja ću jednu šljivovicu. Šljivku jednu. Pošto ali Kali i Marko ne piju, ja ću pijemo, ne možemo sad. Pridružim. Pićemo kasnije malo. Mi smo sad na poštedi. Mare, razvali tu jednu i da pozdravimo. Da ispunimo moju želju. Da, naš drugar moja, kako ne. Živeli narode, da ste mi živi i zdravi. Sa vašom porodicom, sa vašom decom, živjeli. Sve najbolje. I srećna slava koji danas slave, živjeli. Mare, ali ga ti zdrnu, brate mi. Vracimo.
I rekli su moji stari, pametne i bogata, al za ljubav sad ne mare, da je ljubav moje zlata. Al za ljubav sad ne mare, da je ljubav moje zlata. I hoću majko, sirotnicu hoću majko, lepoticu, ženu koju zna da voli, kada voli da ne voli. Hoću majko, lepoticu, hoću majko, sirotnicu, ženu koju zna. Svira opasno, dečko, Mirza Turkeš, bravo za sve. Pozdrav za Mirzu. Pozdrav za Zekija, Dragan Bastić. Ajmo jednu pesmu od nas, za sve gledalce. Bravo majstore, bravo. Malo,
na oko je kriv, pa krivi se redom. Zapel se na oči čujem, kada s kosom sredom. I budani majko moja, a od njih pismo, ureću do duge, što zajedno nismo. Želiš svatu moju, a puska ti želja, nema ništa majko od toga veselja. Bul mi poje pa ćemo da nađemo. Evo, sam mog još jednog velikog prijatelja koji me danas zvao. Zagorana Štivića, direktora Granda. Jedan veliki pozdrav za Žiku, za Ivketa, za Vesnu, za Draganu, za sve moje kolege iz Granda, za voditelje sve. Evo, za ljude koji rade u Grandu. Ajde, bul mi poje. Kome? Da vidimo dakle. Ajde. Bul mi poje, zora mi rudi. Bulu mi poje,
je lice tvoje. Sa kim li si noćas igrala se dugo? Moja mala, obuci osme lepoti, stoji sunce okreni lice. Kada se uplašiš, ja se uplašim, da mi ne ode. Fanove, drugare, prijatelje i za sve majke na ovome svetu, pošto moja majka nije živa, ali evo za sve majke koje su žive, ali kraj propadanja kume. Evo za sve majke na ovom svetu. Thank you.
duboko zaći mi bravo. Jedino tebe nisam psovao u ovom životu stradanja. Volim te jako si dobro meni tužnog čoveka kralja propadanja. Volim te jako si rodila u meni tužnog čoveka kralja propadanja. Za vas sve, jer moramo da budemo već tamo oko pola devet, 9:15, moramo se spremimo. Kao što smo pozvali večeras na jednu privatnu zabavu. Pa ćemo da se rastajemo od vas, pa se drugi put, bit će vremena, pa ćemo se opet vidjeti na fejsu. Da imam neku šanu pomoć, bila bi moja još jednu noć. Od kad te sretok, od kad te znam, spreman sam srećo sve da ti dam. Od kad te sretok, od kad te znam, spreman sam da ti sve svoje dam. Hej, lepoto, nad lepoto, kad ti vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. Ej, lepoto, nad lepoto, kad ti vidim, boli glava.
Za jedan pogled to dvor, dao bih tvoj život pristvor, da s tobom svoje ostvarim sve, noća sreću i bilo sve, da s tobom svoje ostvarim sve. Ja noća sreću, idem na sve. Hej, lepoto, nad lepoto, kad ti vidim oli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. Hej, lepoto, nad lepoto, kad ti vidim oli glava. Što ste nas pratili. Hvala vam puno, veliki pozdrav. Da se vidimo uskoro, Bože zdravlje. Evo da ne idemo na tu žurku, ostali bi još sa vama. Bilo mi drago što ste s nama. Dobro. Hvala vam puno. I evo, Kumiću je može jedno kolo raspali, jedno kolo. I želim vam sve najljepše i svima još jedan put srećan slava. Ljubi bratstvo. Pozdrav svima.